Drama. Nakon što je ishisterisala i istrla Gage Đugani iz sobe iz izolaciju, Luna Đugani nastavila da urla na Marka Miljkovića pa otišla da povraća. Kada je povratila, Luna se vratila da se obračuna sa Markom. Odmah mi reci šta ćeš da radiš sa mnom, drsko je poručila Luna. Ne verujem ti, rekao sam ti, uzvratio je Marko. Znači, ostavljaš me, pitala Đuganiva. Rekao sam da ti ne verujem, ne da ću da te ostavim, ne razumem tvoju patetiku više. Da, ostavit ću te ako me ponovo budeš slagala i uradila isto, govori je Marko. Ja te volim, zašto si takav, pitala Luna. Ako ti konstantno zameram neke stvari, zašto se ne opametiš, pitao ju je Miljković. Kako da ti bilo šta dokažem kad imaš takav stav? Šta hoćeš od mene? Urlala je Đuganijeva, Miljković je ponavljao da stalno pravi iste greške.